situacija. Pitanje za Jovanu. Kako komentarišeš to što Munja kuva slađu Blindu i ostale devojke i priča kako on nije zauzet opstav? Dokle ćeš dozvoljavati da te muškarci samo koriste? Ja ne koristim me niko. Kako ne? Možda koristim ja njih. Brate, nemoj obraćaš mi se, šta mi zadbeć? Što govim? On se šali. Želim ponasniti na neku govim. Šali se, Ja govim. Razumeš? Ti si sama napravila. Vidjet ćeš kad uđem u vezu, kao. Ali ne da mi se ja ljubila što to je rekao. Da ideš svoj pričaš po kući. Pa to namerno govorim, bre. Pa te nije sramo. Šta misliš da će ja uđem u vezu? Kako može pričaš na stvari? Pa ti govoriš da me ne voliš mjesec dana, da me nisam. Ja to ne bih pomislio da kažem u životu. Ti provociraš prva, govoriš da me ne voliš, da si me si hvala, ima mjesec dana. Sve što ti kažem. Ne pričam kao, sedam ljudi mi daš svoje ovdje, dobro. Munja, neko te odvori Delić. Šta? Da čuvaj Munju. Šta, da muva Maja? Ja muva Maja? Da. Pitaj Maja da li muva. Voli me bre kurac, to si ti sam rekao. Da ćeš ti da dođeš i to da radiš. Razumiješ o čemu je problem? Ne, a tebi neću provociram, brate. Ja imam svoj sve život, imaš svoj život. A jesi to rekao? Šta? Jesi rekao to? Ne, nisam rekao ću namjer, nego to može da ja mogu da imam sad. Pitam je, jesi to rekao? Razumiješ? Jesi to rekao? Ne. Koji si rečanicu rekao? Ne, rekao sam, ja sam sad slobodan. Tiša, ne derec, da ti šamar ne evo pomođu. Ja sam sad slobodan, ja mogu da ja ti kažem tiša, ti se deraš, bote, sad noću da te nakucam u glavu. Udari me. Pa neću sad dok ne završim razgovor. Kad završim razgovor, onda mogu i to je to. Ajde, zvoj. Rekao sam lepo. Opet se deraš. A, jesi deraš? Mi se smiješ u facu, a? Kako da ti kažem? Jeli, mi se smiješ u facu? Ja sam rekao, ja sam slobodan momak. Ja, opet ti se deraš. Ja sam slobodan momak, mogu da radim šta hoću sad, ne momak koga što. Ko se smije? Kome? Ajde. Evo, ne ložiš me. I? Pitam te. To je to što sam rekao, ne, slobodan sam, mogu da muvam koga hoću. Ne. I muvat ću koga hoću. Ne, znam što si rekao. Šta? Reci. Pa što si rekao ovdje danas, bro, čovječ, ja čula, čekam da mi potvrdi. Šta? Ja čekam ovdje mi potvrdi kad sam stajala tamo sa bebicom sada. Šta sam rekao? Pa što si rekao? Da volim Maju Marinković. I šta još? E ti misliš da ja nju volim? Pa što pričaš to? Što provociraš? Ne provociraš, što ja volim neko drugačicu. A što provociraš? Ne provociraš. Danas isto, evo sad ovdje kad si pričao, isto govoriš. Evo sad povećaj da ne bi sjeti. Kao? Tešno se mi je kao. Da, kao drugarica, to sam još. A odakle ti ideja to da pričaš? Odakle ti ideja za te provokacije? Odakle ti jezik takav odvrtan? Odakle tebi ti da mene smaraš, druže, više? Nisi sa mnom? Ma ja ću da te smaram koliko ja hoću. Me neće. Ti jasno? Na čemu mi se kurčiš i da plačeš posle? To ja da plačem. Pa ja znam. Pa vidjela sam tebe čoveče. Pa danas? Vidim ja tebi facu. Bože, ti normalno? Pa kad si mi da plaćeš? Pa nisi ti da plaćeš, pa nisi plaćeš pred nama. Nisam ni plako, ni onako lepo sam zaspao. Super, isto večera spavao. Novina, dan po dan prođe. Aha. I? Če je to? Šta si još rekao? Ništa. A? Šta si? Okreni se vam. Šta si još rekao? Šta si? Što pričaš to po kući? Šta? Što pričaš mi da vidi sve u njegu? Ne zanim, ja mogu pričati što ću kad nisam s tobom. Ma stvarno? Tako, nismo zajedno i to je to. Ma stvarno? Da. Od kad? Od kad? Od sinoć nismo zajedno. Ne, ne pitam ti to. Šta? Od kad ti možda pričaš što hoćeš? Šta, od kad? Od kad ti možda pričaš što hoćeš? Od kad su ti to tako postoji jednom zajedno? Mogu kad sam slobodan, kad bi? Si to radio pre kad si bio slobodan? Ne, nisam bio slobodan tako. To su bile svađe, sad je kraj definitivno. Ne, mi po dva dana nismo bili zajedno. Ne, sad je definitivno kraj. Ne. Sad mogu da pričam što hoću. Ne, ne možeš da pričaš što hoću. Ne možeš da pričaš što hoću. Dobro, neću, ajde. Neću, ajde, jel ti lakše, neću. Ne, nije mi lakše, si govorim. Jer gledam s kim sam izgubila vreme svoje. Baš si izgubila, mi si izgubila 3 godine nego 3 mjeseca. Vreme moje ovde, da. Pa evo ti imaš još 7 mjeseci pa se družiš. I ponašanje, pravim da mene ludačom i ostalo. Baš ti je bilo loše svoje. Ti si napravila mene ovdje budaletina. Ne, viš, ti sama budaletina. Da, da. Ovo, da ću se napravila, ja sam sama budaletina. Sama se ukopala ovdje s tebicu. Ne, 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 ali ovdje te razmačuje, nisu mene. Mene to ne zanima, ja tebi govorim za tebe. Ma? Ja sam to demantovala vrlo svojim ponašanjem. Neću demantovala, pa sam uvala jednog muškarca, pa će možda sad još jednog. Ne, i tako. Ne. I sama si sebi ovdje ne, napravila. Ja sam svi to trpeo, ja. Čutao. Ko? Ko? Šta su uvali? Vode. Pa šta, pa imam ja život pre. Pa imaj. Kak je to vezano? Imaj. Kak je to vezano?
imaš i nastavljaš sad nov život, eto opet. To tako ide u životu. Dobro, ti jedan ne nastavljaš. Jedan prošao kako se protegu, kako ide ono? A ti ne nastavljaš. Šta? Ti ne nastavljaš. Pa ja neću budem ovdje s jednom devijekom, ne zanima te. Ma, pa ne zanima. I tekako. Grešiš, rekao sam ti kad se presjeća kod mene da to... Ma ja neću budem s tobom, ti sam... Dobro! Ali ne možeš da budeš, ponišiš se kao niti prema materi, tako si ti sad ponišiš prema meni. Pa ponišiš zašto to zaslužuješ i tražiš. Boli kurcu, nepoštovanje. Boli me kurac, ne pričeću, pričam s tobom, ne zanimaš me, to nismo zajedno i šta je prav... Ti treba živiš poštovanje prema nečemu što si mi prema meni. Pa ja imam poštovanje, ja tebe ne pijem, ne blatim, brate. Ne zanima, ne spominjem te u... Provociraš me, bre. U brašte blude. Smešan, ljudi, stoje ovdje. Pa ne moraju da stojate, neću ništa. Više se ne diram. Ja stela nakucala bi te 4 puta do sada. U, izvini, novi Beograd. Da. Nakucala bi. Ne, mora bude novi Beograd, ja ti kažem. Izvini. Ja uopšte to nije mi to u cilju. Brate, meni je, brate, sramota se da ljudi slušaju što sad pričaš. Mi treba da ti bude sramota. Sramota. Što ti nije sramota sinoć bila? Kad si me davio? Što ti sinoć nije bila sramota? Kad si me čupala ili ovo što mi ja sušio ili ovo. Hoćeš da ideš u zatvor za ovo? Da. Hoćeš? Da.